Dobro. Ti si uvek oran, dobar, raspoložen, drago mi je što je to i sada slučaj. Trudim se. Darijane, ko je ta žena u tom životu od koje ti uvek tražiš savet u po dana, po noći i ona će te najbolje uvek posavetovati? Ovako, ja ne tražim od majke, ona mi uvek daje svaku priliku koristi da mi da. Ponekad potražim uvek ako imam nekog partnera kao ženu, ali što se mene tiče, zabavno je to da ja uvek verujem i tražim savet od bratove devojke. Imam rođenog brata Viktora. Kakve li menja devojke, pa uvek od njegove devojke neke druge osobe ili? Uvek od druge. Štiho! Moj brat je uvek bio u dugim vezama, sve su 4 godine plus. Aha. Tako da njegove devojke su mi došle kao snajke. I od poslednje tri, znači imao je 3 devojke za 12 godina, za 15 godina 3 devojke. I svaki put se ja združim sa njegovom devojkom i dobijem najbolji mogući savjet, onako porodični. Tako da mogu reći da ja od bratove devojke sve 3 poslednje uvek tražim savet, dobijem bratski i baš volim s njima da pričam. A od mama Bahre ne tražiš? Ali ona sama priča i savjetu. Ona mi uvek daje savete. Tiho! Preopširna je i onda gubi smisla. I onda, ali ona stvarno daje sve od sebe da me posavetuje. Tu si povukao na nju, nekad i ti znaš. Svi kažu, mi smo uvek smo u nekoj komunikaciji, u nekoj raspravi nas dvoje i ko ona zna kaže da je zato što smo isti. A, pa dobro, možda. Možda. A reci mi ti, kada kupuješ devojkama poklon, šta kupuješ? Ja sad, kad razmislim, ja uglavnom kupim neki prsten. Uglavnom kupim neki prsten. A to verenički prsten onda ili šta? Ili verenički, ja sam se 3 puta verio. A ili neki ovako prsten. Tako, 3 puta se verio, nijednom se nisi ženio. Ne, 3 puta sam se verio, nijednom se nisam ženio. Ovo mnogo govori o tebi. Ja posjedujem one krugove što mere veličinu prstenja. Onda posjedujem onu šipkicu koja može da izmeri tuđ prsten koje veličine, jer valjalo bi ako se kupi prsten da iz prve bude veličine. Pa ja se očuvim prvo pomislio da si lopova, ne da si neki večiti verenik. I verio sam se 3 puta. Prvi put sam se verio... Štiho! Prvi put sam se verio u Grčkoj na obali mora uz pomoć jednog klovna. Drugi put sam se verio u Frankfurtu, na onom najpoznatijem mostu koji ima najviše katanaca u Evropi, možda i šire. U Frankfurt? U Frankfurtu, koliko sam vidio na tabli, to je poklon Grčke i u Frankfurtu ima puno onih mostova na reci Majni. I on je najpoznatiji sa najviše onih ljubavnih katanaca i svirao je neki čovek gitaru i pesmu iz Titanika. Stvarno. A treći put, Rajna je između Ludwigshafena i Mannheima je Rajna udarala u neko ostrvo. I tu sam se verio 3. put jer smo se tu 1. put poljubili i nisam se ženio. Samo sam se verio. A inače ne kupujem samo verničko prstenje. Kad kupujem verničko imam neki svoj stil. A to je, nemam pojma, da ima taj ili Swarovski ili dijamant po sredini i da ima puno onih malih sa strane. Imam kombinaciju da nije skupo sa tim dijamantom. Imam kombinaciju da nije preskupo. I da ima sa strane. Nekako mi je baš omiljeni. Imam baš dobru kombinaciju. Da ima po sredini dominantan, a da po strani ima recimo 3 mala s ove strane i 3 mala s ove. Kao, ne znam, bogato što bi se rekao. Svaki put sam kupio sličan. Pa čekaj, sad negde nameće se pitanje zbog čega Sneža Kušadasi nije dobila prsten. Nismo, zato što se nismo verali. Ne može da je stane na prstu. Da, nismo došli. Nije mogo da uzme meru. Nismo došli do te faze, nismo se verali. Dobro. Koliko ženskih prijatelja imaš i ko su te dame? Ja imam više ženskih prijatelja. Devojke vole da mi budu prijateljice. Nikad nisam imao onu foru da preko prijateljstva muvam devojke i one to znaju i osjećaju i stvarno vole da se druže sa mnom devojke, da im budem prijatelj. Imam neki manir da ne prelazim tu granicu prijateljstva. Ovom prilikom bih pozdravio Dajanu Vučković iz Pančeva i Kristinu iz Sremčice. Ona uzgled jako lepo peva, znači peva možda je top 10 u zemlji, ne znam kako da napravi karijeru, Kristina. Imam ja sa njom vide, imam vide sa njom, možda neko može da je nađe. Ja volim, ne znam, kad imam neku predivnu ludu noć da je iscimam da mi peva, tako da smo imali nas dvoje neke aftere gde mi ona peva kad sam najsrećeniji. Milici, imaš i muziku zato. I pozdravljam Kristinu i nadam se da može da napravi neku karijeru jer mnogo lepo peva. Kako si reklamu dao, verujem da će napraviti mnogo karijeru. Mnogo lepo, pogledajte, mnogo lepo. Dobro. Ko bolje čuva tajne, da li su to muškarci ili žene? Muškarci, ne bi ako može što? Uopšte... Ne znam zašto, ali se muškarci nikad ne naljute do te mere da imaju potrebu da baš sve iznesu što znaju i da okreću. Ja sam se posvađao sa muškarcima više puta, ali neke stvari su zadržali za sebe, žene nikada.
A žena uvek... Čak i ni prijateljice, ni drugarice. I plus to ta potreba ženska da, da nekom prenesu u društvu ženskom, nemam pojma. Hoće kaži, ne znam, što je možda razi pozdobno. Ne znam. Pa možda ima i toga, da, da. Ne znam, ali evo iz iskustva. Znači, tvoje iskustvo je tako dobro, naravno. Šta je po tebi srećna žena? Srećna žena je nasmejena žena, pre svega voljena koja i voli i voljena je u isto vrijeme, jer je ljubav ta dvosmerna ulica. I onda ta žena koja je sigurna da je neko voli i ona voli u isto vrijeme, to je srećna žena, ali takva žena treba biti bez ljubomora, da joj uopšte muškarac ne daje ni ljubomoru, ni posesivnost, ni obsesivnost, već da je voli takvu kakva jeste i da ona sa njime bude ono što jeste i da radi bilo šta, šta god da joj pada na pamet. Jer realno, ako je srećena, ne kradi bilo šta, ono što je čini srećno. E, Darijane, zbog tvog bogatog životnog iskustva, mislim da si ti najrelevantniji da odgovoriš na sledeće pitanje, a ono glasi, kada se žene ponašaju agresivno? Žene se agresivno ponašaju... Tebe su bacale s terase, s mostova, sa, ne znam, sa zgrada, gađale te kamenjem, pucali u tebe kalašnikov, ne znam šta su se... Ja sam razmišljao, pošto se meni to ponavlja, možda bi neko sada, ko me posmatra, mogao stvarno da odgovori na tu moju misteriju, zašto se to meni dešava. Kao da nije bolo u tebi ili šta sam. Jer ja sam, ja garantujem da sam onako lagan, da ne pravim te probleme, da sam veran, a opet mi se neke stvari ponavljaju i onda vrlo verovatno možda mene privlače takve žene. Izgleda, me privlače takve žene. Žene, pa dobro, ali ti kada uđeš, izvini, u vezu s nekom ženom, ti ne znaš da će ona za 5 mjeseci ili 2 godine postati agresivna i zatvoriti te u podrum. Ne znam, one, realno se ja njima dopadnem takav kakav jesam, oni se oduševe i onda počinje da im smeta sve to što ja radim. One me upoznaju u diskoteci, ne upoznaju me u biblioteci. Dobro. U diskoteci sam okružen sa ljudima u blagopripitom stanju, komunikativan sam, pun mi telefon zvoni mi, imam više devojaka, svašta nešto. I ja se njima dopadam, njima sam strava, ali realno ispadne kao onaj papagaj koji je strava. Onda u kavez da te stave. I onda u kavez papagaja, a ako se papagaj rastuži i kaže pustite me malo ako može kroz botanice, ne može, sedi tu, a onaj papagaj crkava i realno me to odbija, izgura me, ono kad tad mora puknuta vrata, mora se otvore da te makar neko nahrani. I ja tada iskačem i to je to. Ili... Uglavnom, žene su agresivne isključivo u nemoći. Njima nije u prirodi, ženama nije u prirodi, žene ne udaraju. Recimo, ako pogledamo sve te sukobe između muških i ženskih, muškarci su agresivni sa manjim fondom reči, a žene su te koje psihički bi vratile i zadale udarac. Žene umeju da maltretiraju rečima, da dobacuju, dobro, da munđuju. Dobro, i psihički i fizički, nažalost, maltretirali. Takvi su naši brakovi bar bili pre, kad sam posljednji put ovdje živeo. Ako se obračunavaju muškarac i žena, muškarac je bio taj koji je pribegavao nasilju, a žena je bila ta koja ume da zvoca, da psihički maltretira i da dobacuje. Žene se opredeljuju za nasilje koje im nije svojstveno i svakako su slabiji pol, baš u krajnjoj nemoći, kada su nemoćne. A nemoćne su kada misle da gube. Da misle da gube i onda tada. Nisam bila agresivna. Ti si kao mačka, imaš 9 života i da si ti nama živi zdrav. Reci ti meni, kako ti gledaš na žene koje plaču? Na žene koje plaču ja pođem od sebe i meni je to jedan jako emotivan i iskren trenutak. Ako sam nekad naseo na njega, neka sam, a sam ga tako doživio, u stvari mi je prelep. Nije mi, sramota mi kad muško plače, žensko ne. Moje predposljednje pomirenje sa Miljanom Kulić je bilo da je izgledalo, ja sam rekao nikad više, znači to je to, nacrto sam sedim s Urlošem, tako, zbog toga i toga, imam svoje principe, imam dostojanstvo, nikad više. I onda smo se nas dvoje, ona je meni tražila je verovatno povod da mi priđe s nekim šamponom i kako smo se dotakli za ruke, ona me pogledala u oči i rekla mi je zašto mi to radiš, je počela da plače. I meni je to bilo jako emotivno, sve sam zaboravio što sam rekao, eto kako, šta mislim. I potopila ti srce i dušu svojim suzama. Mislim da žena koja plače je iskrena, emotivna, voli i spremna pokaže svoje osjećanje. Realno to kad je uradila u tom trenutku, obrisao sam mi suze i rekao sam nisi sa mnom da bi plakala, sa mnom si da bi se smejala i uopšte nisam htio da produžim to vrijeme njenog plakanja, ali sve je bilo gotovo. Kako je zaplakala, gotovo. Da. Darijane, ja posmatram zapravo Miljanu sve vrijeme dok ti sve ovo govoriš. Ja njoj u očima vidim, jako nosi ove tamne naočare za sunce, da se ona ponovo zaljubila u tebe. Znači, iznova dok te slušala, razumeš?
Tako da, dobar si govornik i veliki šarmer. Hvala ti što Hvala si bio. Hvala, Darko. Iskren. Da jednom ja ne zabrljam kad govorim. Odlično, evo, dobio si pokol. Ja kad mislim da treba da ti skritikujem, ja to uradim. Kada treba da se hvalim, ja to isto uradim. Da. Izvoli, naravno. Užas. Hajde. Šta? Pa hoćeš da prokomentarišeš izlaganje? Aha, ja sam se prošle nedelje pitala. Pitala si se ti prošle nedelje. Da izlaganje. Svaka čast, svaka reč na svom mestu. Samo molim te, skini naočare da ti vidim oči. Svaka čast. Nemoj da plači. Neću. Dobar dan, poštovanim gledacima. Svaka čast, ja sam veoma ponosna. Zadivljujuće sam slušala ovo izlaganje. I mogu da ti kažem, Darko, ne znam kako bih ti objasnila. Ja sam zapravo srećna žena kad imam ovakvog muškarca kraj sebe. Hvala, ljubavi moja. Jer iskreno, ovakvi se retko... Nisi ni znala koliko si srećna. Ja nisam ni znala koliko sam srećna, a ovakvi se retko nalaze. Tako. Ovakve možeš naći samo u eliti. Tako da, Bik eto. Bik me srećom tražio. Da. Eto. Čuvaj onda te biser koji imaš. Čuvat ću ga, Darko, i ili neću... Soroski kristal. Čuvat ću ga, Darko, i neću ga dati nikom. Nemoj, hvala ti, Miljana. Da, slušamo sada bebicu Nenada Macana.